A kako i znate, svašta nešto će se dešavati ovih dana i već se dešavalo povodom jubileja 650 godina od osnivanja Kruševca, a sledećeg vikenda je jedna, možemo već da kažemo, tradicionalna manifestacija i dešavanje koje se dešava 12. put. U pitanju je međunarodni motokros koji se održava u Globaru, a s nama organizator ovog sportskog dešavanja, gospodin Miodrag Pantić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, pomenuli smo, pre 12 godina se prvi put ovaj šampionat održao. Vi ste nekako bili inicijator. Tako je. Porodica Gajić, koja živi u inostranstvu, je izdvojila određena sredstva. Napravili smo poligon još 2010. godine i od tada, pa nadalje, već punih 12 godina mi organizujemo međunarodno takmičenje u motokrosu. Ove godine imamo 4 šampionata u ta dva dana. Šampionat se održava inače od 25. do 27. 25. je dolazak vozača i verifikacija, u subotu su zvanični treninzi i neke trke, u nedelju cijeli dan trke, svečano otvaranje je u 11 časova. Očekujemo neki 120 takmičara iz neki desetak zemalja okruženja, odnosno jugoistočne Evrope. Takmičenja se voze za evropski šampionat u kategorijama MX65 i MX85, Alpe Adria Cup u kategorijama MX1, MX2, Balkanski šampionat u svim kategorijama i nacionalni šampionat u svim kategorijama. Praktično 4 šampionate očekujemo i dobre vozače i lepu zabavu kod nas na motokros stazi. Prošle godine, bez obzira na ovu epidemiološku situaciju, ipak se nešto i prošle godine održalo. Tako je. Prošle godine je održan Balkanski nacionalni šampionat, sve u skladu sa merama kriznog štaba, ali u tom trenutku je bilo nešto manje zaraženi, pa je bilo dozvoljeno da mogu da se održavaju predstave, odnosno manifestacije na otvorenu. Eto, možemo li da čujemo odakle će nam sve doći takmičari? Takmičari će nam doći, za sada sigurno znamo, Mađarska, Rumunija, Bugarska, Turska, Makedonija, Grčka, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, nekog sam svakako, naravno Srbija, nekog sam svakako zaboravio, ali otprilike to su zemlje koje očekujemo da dođu. Gradska uprava grada Kruševca podržava ovaj događaj? Gradska uprava grada Kruševca od 2012. godine, to ja moram da naglasim, je bila prekretnica u našem sportu, odnosno u dešavanjima. Kad je gospodin Bratislav Gašić došao za gradonačelnika Kruševca, od tada je sve krenulo potpuno drugačije. Grad je prepoznao to što mi radimo i naravno posle toga su nastavili gospodin Nestorović i gospođa Palurović, koji su nam pružili kompletnu podršku, maksimalnu podršku i javnih preduzeća i sve ostalo što je nama bilo potrebno da to izgleda stvarno svetski, a izgledamo stvarno svetski. I manifestacija, takmičenje prepoznato je i u Evropi, a i svuda u svetu. Tako je, tako je. Mi smo u kalendaru FIM Evropa, zvanično takmičenje za kategorije 65 i 85, to je zbog finansijskih razloga, održava se u 4 regiona Evrope, mi smo jedan od tih, tako da su kod nas zvanično kvalifikacije za veliku nagradu Evrope u kategorijama 65 i 85. Ono eto što smo pre par minuta bili u prilici da čujemo jeste i doktorka Gordana Simić iz službe hitne medicinske pomoći, koja nam je rekla da se uveliko pripremaju i službe da budu na terenu. Doktorka Simić i njena služba je jedna od službi koja je za svaku pohvalu. Svih 12 godina su oni sa nama, ne samo oni, nego su tu i vatrogasci, jer i oni moraju da dežuraju iz bezbednostnih razloga. Tu su i predstavnici komunalnog preduzeća koji nam pomažu sa svojom logistikom i tako dalje. I sva druga javna preduzeća, vodovod Kruševac koji je značajno pomogao nama dovođenjem vode, pijaće vode na poligon. Tako da su sva preduzeća iz Kruševca nesebično dala podršku nama da mi izgledamo ovako kako izgledamo danas. Da li možeš nešto da se unapredi u narednom periodu? Cilj
našu klubu je da u narednih par godina dobijemo još veće takmičenje nego što je ovo. Sama staza kao staza zadovoljava standarde FIM Evropa i FIM Sveta za održavanje najvećih takmičenja. Nedostaje još neka logistika, malo parkinga i tako dalje, ali to nije problem da se doradi. Pa se iskreno nadamo da ćemo steći poverenje kod FIM Evropa da dobijemo i možda neko mnogo jače takmičenje nego što je sada. Nama eto samo ostaje da pozovemo sve ljubitelje ovog sporta da dođu da podrže takmičare sledećeg vikenda. Tako je, da nama ostaje da vozačima poželimo bezbednu vožnju, jer to je u prvom redu najbitnija stvar, i fer i sportsku borbu, i da pozovemo sve naše Kruševljane da dođu kao i svaki put do sada da nas posete, da ispratimo tu manifestaciju i da pokažemo koliko mi volimo motokros. Upravo tako. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama. Hvala vama što ste na pozivu.